Poštovane građanke i građani Makarske, evo došao je i taj kraj, dajemo ostavku, kapitulirali smo, pridajemo ključeve grada, pridajemo gradske probleme, potkornjake, žicare, platna i sve ostalo našoj novoj gradskoj vlasti i maškarama da udovolje svim građankama i građanima. Toliko od nas, evo vam veselo. Dragi moji Makarani i Makarke, a i svi ostalo. Skupili smo se da preuzmemo vlast, jer kao i svakom gradu, a pogotovo našem, vlast je slast. Jer ovi sebe sada ne znaju ni upraviti ni raditi, samo znaju travu čupati i tikve saditi. Obećali su puno da bit će sve u zlatu, a sada nema ništa i svi plivamo u grad. Zakonski su rekli da sve će stručno biti, ne znaš ili gore zimi ili liti. Zaposlilo se čudo svita sa znanjem i bez svega. Nešto preko stranke, a nešto i preko njega. Kino i kulturni centar osta sanak pusti, izgradit će pajdaši trgovinu, pa će narod musti. Ukinuli ribarske i maškare, litnje stare, htjeli da drugima da zarade pare. Zato ćemo sve mi vratiti, pimo u to ime. 30 ribarskih, 20 karnevala organizirat ćemo usred zime. Zato, dragi moji, da bi imali išta na računu u banki, učlanite se u jednoj ili drugoj stranki. Par godina staža u nekoj većoj stranki, možeš biti odmah direktor u stambenoj ili banki. Tako vam je, mili moji, u našem gradu, kažu oni da od onih drugih manje kradu. Nisu bili boji ni oni šta u tita se kunu, podebljali i oni cifre na računu. Zato ćemo mi, kad srušimo ovu vlast, obećati cijelom svitu med i mliko, pa i mast. Nećemo raditi novih 400, nego 4000 stanova. Ne za gradnju zgrada novih plaza. Požutit ćemo ono šta je i šta nije naše, platit će nam dobro ili nek nas se plaši. Naučili smo od njih da što se tuđe traži, privari, zajebi, trči, laži, maži. Upravit ćemo boje, sigurno je tako, narod je naravno zajebat lako. Od osejave neće ostati trunka, dobit će tu zemlju neka ružna čunka. Na platnu ćemo raditi samo pansione, bit će zgrada, a i tvornica za avione. Potaracat ćemo i livade, vrtle i masline, betonom ćemo prikrit plaže i starine. Do Vošćac će niknit 20.000 apartmana, bit ćemo najljepši grad cijeloga Mediterana. Prodat ćemo i ono malo što nam osta i didavino i imanje, jer triba para dosta. Biće još više Hercegovaca pa i Vlaja, a mi ćemo samo lipo laditi jaja. Euriće, volim baš mi nešto milo, najbasi narode kako bilo bilo. Loka ćemo ždera jer od drugih plaća, tako nas je učio naš stari čača. Patrolirat ćemo plažom da red bude, ako ne bude tako, nek mi samo sude. Po šetnici stavit ćemo crvene lampione, kupit ćemo nove F-16 avione. Prisjeći ćemo ove šta fitavaju na crno, mitraljez iz F-16 ispalit će rakete i zrno. Najčistiji grad bit ćemo na svitu, kunemo se i Franji i Titu. A kad jednom padnemo sa vlasti, neće biti više ni meda ni masti. Odletit ćemo preko bare ko roda, žepova puni poput velikoga broda. Biće boje za godinu 200, grad lipši, a plaža čista. Na malo zemlje šta nam poslije osta, za marihuanu i Juanita bit će dosta. Marihuani ćemo kao kumpire sadit, bez traja se poljoprivredom baviti. Uživat ćemo svakog blaga i niko neće biti manual. Uživajte, dragi moji lipi, jer život je maskenbal. Hajde nam se malo namislite sa svim.